Date onaj stih kad kaže molite i primit ćete, kucajte i otvorit će vam se, tražite i naći ćete. Neki puta mi u hodu sa Bogom se umorimo i onda znamo kazati pa kucao sam, tražila sam, nemoj mi reći da nisam tražila. I onda postavlja se jedno pitanje na koje nekad ne sačekam odgovor, a to je dokle. I onda znamo se uznemiriti i kazati pa tražila sam, pa kucala sam, pa molila sam, pa jedno, i ne znam, nema odgovora. I Isus je rekao, jer onaj tko moli, taj prima. Onaj tko kuca, tome se otvara i onaj tko traži, on će naći. I ja bih vas htjela ohrabriti evo sa ovim i da vam kažem, ako se pitate pa dokle, dokle da kucam, pa razvalio sam već sve, dokle da molim, znate do kada? Dok ne primiš. Kad pitaš pa dokle da te molim, dok ne primiš. Pa dokle da kucam, dok ti se ne otvore vrata, pa dokle da tražim, dok ne nađeš. To je njegovo obećanje, to je njegov poticaj. Tako da se ohrabrimo. Nije ispravno je imati pa dokle, dok ti se ne otvori, jer to je njegovo obećanje. Onaj koji kuca, njemu će se otvoriti. Mi ne znamo kada, ali sigurno će ti se otvoriti. I zato vas želim potaknuti da ustrajete i sami sebe ohrabrite i drugoga. Kad neko kaže pa molio sam, pa moli opet, moli opet, moli opet, kucaj opet, kucaj, kucaj, dok ne primiš odgovor, dok ti se vrata ne otvore, dok ne nađeš ono za čim tražiš. Tako da se ohrabrimo sebe i jedan drugoga. Jer Bog je vjeran. Bog je rekao da to činimo i da će On sigurno odgovoriti na naše molitve, da će nam se očitovati i da ćemo primiti. Amen.